Šta su to oni nama ponudili 90-ih godina zajedno sa demokratijom? Pa ponudili su nam da umesto naše tradicionalnog vaspitanja, za koje možete reći da nije bilo toliko nasilno, više je taj štap gore stajao i onaj tatin kajiš i onaj štap, ona mamina varjača, više je stajala više kao ukras, a više je bila samo pretnja da bi deca slušala. Nije bilo toliko nasilja u tradicionalnoj porodici. Ali oni su nas proglasili da smo mi nasilni, surovi, da mi imamo strašnu neku tradicionalnu književnost koja je opaka i tako dalje. I mi smo se prosto tog momenta iskompleksirali.